Kao da smo pred ratom na Kosovu, reklo bi se po izjavama naših zvaničnika. Naravno, zbog policijskih akcija kosovskih vlasti iz Prištine na severu Kosova. Da li je Albin Kurti faktor nestabilnosti na Kosovu i da li to radi u korist onih kojima je nestabilnost interes? Da li politika Kurtija vodi ka prekidu dijaloga, odnosno održavanju zamrznutog konflikta? Šta je stvarna pozadina onog čemu smo svedoci trenutno na Kosovu? Tvrđenje pazara pred neki novi dogovor ili pritisak na vladu u Prištini da krene u formiranje zajednice srpskih opština. A možda i reafirmacija politike razgraničenja koja je nestala sa Tačijevim odlaskom na dugi službeni put. O svemu ovome sa Dragomirom Anđelkovićem i Ivanom Miletićem, analitičarima. A pre... I dobar vam dan. Dobar dan, dobrodošao. Ali da pre toga uključimo... vlasnika vinarije iz Velike Hoče. Iz Velike Hoče... Ako ga imamo na vezi. Jeste. Ili njegovog sina sad. Nije mi... Njega. A, Srđana. Srđana. E, dobro. Da li imamo Srđana na vezi? Da li nas čujete, Srđane? Poštovanje, dobar dan. Dobar dan. Je nas čujete, gospodine Srđane? Poštovanje, dobar dan i pozivu što učestvujete. Hvala vam što ste se odazvali. Nismo vas razumeli, morate ponoviti. Jel se čujemo dobro? Nastavit ćemo razgovor u studiju sa našim gostima dok te popravimo vezu sa Velikom Hočom. Kako komentari... Kako ne smemo tako... Da, ne smemo, mi smo odgovorili da kod nas nema pitanja kako komentarište, jer je to standardno pitanje na svim drugim televizijama. E, onda si izgubio pravo na pitanje. Jeste, ne. Evo ovako, ako Kurti hoće rat, dobit će ga. To je većina naslovnih strana. Amerika želi da se pregovori o Kosovu ubrzaju. Jel da je ovo i ovo prilično protivrečno? Pa mislim da Kurti ipak ne odlučuje o ratu. Kurti može da izaziva rat, može da stvara tenzije, ali o ratu ipak krajnju reč će neko drugi reći. Ili Beograd, ako odluči da interveniše, mislim da Beograd to neće tako uraditi, da uđe u sukob. Postoje razni modeli. U krajnjoj liniji, ako ne budemo drugo mogli, postoji model revitalizacije civilne zaštite, pa ljudi na severu dobiju podršku da se efikasnije brane. Ali Beograd neće utičeti u sukob. Drugo, ipak je Kurti protektor, koji se otrgo kontroli, koji se ponaša samoživo, ne budući računa, čak nije u interesima Albanaca sad kada osjeća da oni u njega gledaju kao nekoga koji im je obećao reforme, socijalne, ekonomske, nacionalno rešenje, ništa nije postigao i sad u tim okolnostima proba da zaigra radikalno da bi sebi produžio vek trajanja. Znači, Kurti neodgovorno postupa, ali ipak tu je Uncle Sam koji neće njemu dozvoliti da povuče krajnji potez. Ali mislim da nešto drugo još Kurti radi. Kurti kao lukav političar gleda da izvuče više koristi, malo rejtinga, ali nešto što će svim Albancija podrže, a to je ubrzavanje etničkog čišćenja. Zašto on udara na Srbe u Hoči? Sad dok se priča o Mitrovici, on kreće na Hoču. Pa unosi nesigurnost u srpsku zajednicu južno od Ibra i selit će se 15 porodica, i selit će se 100 porodica. Za njih plus 100 Srba manje, jer ti ljudi od čega žive? Žive od prodaje vina. Šta mi ovde u ostatku Srbije kupujemo iz Hoče? Gospodine Anđelkoviću, izvinite, javljaju mi iz režije da je možda popravljena veza, pa da čujemo gospodina iz Velike Hoče. Poštovanje, još jednom, dobar dan. Probat ćemo. Očito nam nešto nije u vezi. Napad, ajde kažem, bez obzira šta se tamo desilo, porez, takse, akcize i tako dalje, ali u tako zabačenoj enklavi u kojoj su Srbi u većini, to je mesna zajednica, koliko ja znam, opštine Prizren, odnosno grada Prizrena. Blizu Prizren. Udariti na neko ko je, ajde da kažem, ugledan, proizvođač i tako dalje, šalje lošu poruku svim drugima, koji nemaju 40.000 litara vina. Da, pa, ali treba razumeti, verovatno, ono koliko sam ja razumeo iz cele priče, je da ekonomija tog malog
mesta u suštini zavisi od te vinarije, jer Srbi tamo rade, uzgajaju to vino, skupljaju grožđe i ostalo i donose kod njega koji to, kako se kaže, proizvodi vino i onda on prodaje. Mislim, to je kao mali kibuc, dakle da ta enklava se snašla kako da ekonomski opstaje. Oduzimanjem tog vina praktično se svima njima oduzimaju sredstva za život. To je ono što je glavna stvar. Da. Tako da. Mi mislimo i sve vreme se priča o severu Kosova kao ugroženo zbog toga što policija dolazi sa juga, odnosno Albanci i tako dalje. Ali objektivno, sever Kosova je kompaktna srpska teritorija sa 2-3 neka mala albanska sela. Iz Beograda, južnije od Ibra, su Srbi ugroženiji. Ali se ovde, da budem pošten, malo priča o njima. Da nije bilo ovoga, što se desilo s ovim vinom u Velikoj Hoči, generalno sever Kosova neko zapostavio, Srbe južno od Ibra. Mislim da tu postoje dve dimenzije. Na severu mi branimo jedan princip, a to je da je Kosovo deo Srbije i da mi ipak imamo neka uporišta na Kosovu. Zato je sever bitan. A jug je zona gde imamo značajnu koncentraciju Srba. Da li ih na terenu ima više nego na severu? Verovatno danas ne. Ako se posmatra prodaja soli, prodaja lekova, naprosto ljudi žive u nesigurnosti i mnogi su sklonili porodice. Ali tamo su ljudi stvarno ugroženi. To kao jevrejska geta pre početka pravog holokausta. Zato sam ja iskoristio ovo primjer. Da li vas, gospodine Ćirković, ovo na neki način podseća ili asocira na neke, na one martovske događaje? Pa, na uvodu martovske događaje, jer sve je krenulo u Severnoj Mitrovici, na mostu pa se prenelo na jug. Mislim da Kurti i tekako ima to u glavi. To sam i pričao malo pre. Smanji broj Srba za 1000, 2000, odradio je svoje. Da. Dobro, e sad da idemo na ovo što vam dolazi Derek Šole, kaže ajde brzo da se ubrzaju ti pregovori. Koliko mi znamo, postoji samo taj plan koji se zove Scholz-Macronov, ali koji izgleda Evropska unija nekako prihvatila kao svoj. I sad nam kažite vaša očekivanja, hoće li stvarno da se ubrzaju, imali pregovori, imali nekog roka kao što se priča i da li je taj plan, ajde da kažem, adekvatan za ne za rešenje, nego za razgovore i pregovore? Znate, ja sam nedavno pričao s španskim diplomatom u Beogradu koji mi kaže da stav njegove zemlje nije takav da je to njihov plan. Znači, to ipak nije plan Evropske unije. Dogod pet država članica ne priznaje Kosovo, to je ipak Scholz-Macronov plan. Jesu to vodeće zemlje Evropske unije, ali ne govore u ime cele Evropske unije. Tu se radi samo o recikliranom Išingerovom planu. Sve se svodi na model dve Nemačke. Ne morate da priznate Kosovo, tretirajte kao državu. Ali znate, tu je problem jedan veliki. I Bonn i Berlin su 72. mislili za sebe da su dve Nemačke. A Kosovo ne misli da je druga Srbija, već misli da je druga Albanija. Otuda, ovaj plan je vrlo faličan i ne verujem da može da prođe, može da bude osnov za neku novu priču. Da li će Amerikanci sad utrčati sa nekim modelom mekog razgraničenja, pa da predlože sever Kosovo, Kosovo je pod punom srpskom kontrolom, ali Albanci naravno ne prihvataju da je reintegrisan u sastav Srbije. Opet Srbija ne prihvata da je ostatak Kosova nezavisan, ali ga tretira po Išingerovom modelu tako i idemo dalje bez nekih jasnih linija. Da li je to moguće ili ne, vidjet ćemo, ali ne verujem da je realno se dođe do rješenja bez nekih ozbiljnih ustupaka iz srpskoj strani. A jedini ustupak, ako sam razumeo dobro vas, je to razgraničenje? Pa ja mislim da je meko razgraničenje mnogo bolje od pravog, jer ako krenemo na pravo razgraničenje, postavlja se pitanje srpskih delova na jugu, Rani Lug i oni delovi gde su kompaktni Srbi, postavlja se pitanje eksteritorijalnosti manastira. Znači, ako ima razuma, može se naći rešenje koje omogućava Amerikancima da izguraju svoje, da pokažu da imaju nekakav sporazum između Prištine i Beograda, njima to treba kao argument u ovoj velikoj geopolitičkoj igri na istoku Evrope, a s druge strane, da svako od nas dobije nešto, a ne izgubi sve. Gospodine Miletiću, vi ste u jednoj od emisija prilikom ranijeg gostovanja, sećam se, donosili neke stavove iz rezolucije 1244. Da, juče, kopije, jeste. Jeste, kopije, sećam se, tamo ste baš sedeli. Premijerka naša, gospođa Ana Brnović, juče najavila onu mogućnost, kaže, razmišljamo o povratku naših 1000 vojnika na zaštite na Kosovo. Pa nam objasnite konkretno šta taj član objašnjava i da li je to moguće
izvesti. Pa se član objašnjava vrlo jasno da po aneksu A, odnosno se donosi odluka. Sad tamo postoje dve tačke, tačka 6 i tačka 10, koje jasno definišu proces kako to ide, jeste. Znači, potrebno je da vlada Srbije podnese zahtev za novim vojno-tehničkim sporazumom i taj vojno-tehnički sporazum vrlo jasno u aneksima govori šta treba da definiše, znači način dolaska, broj snaga, njihovu namenu, kuda će da ulaze i vrlo jasno se tamo kaže da je to nadzirani povratak, što znači KFOR je onaj ko će da nadzire tu vojsku, znači nije. Ono što je problem sa onime što je rečeno, to je da tamo nigde ne piše da jedan od mandata može da bude zaštita srpske zajednice, nego vrlo jasno je definisan mandat. Ne piše to, tako je. I on jasno kaže da moraju da se vrate radi razminiranja, radi... Čekajte, jer samo u slučaju deminiranja ili i u drugim slučaju? Ne, samo piše vrlo jasno. Znači, jedan slučaj je da idu, da se kaže, zaštita crkvenih objekata, to vrlo jasno kaže. Dobro, dobro. Znači, za deminiranje i za... što se kaže, za liaison, odnosno za komunikaciju sa KFOR-om, to je isto, i četvrti je, ne znam samo kako je to izvodljivo, da idu na granične prelaze. Sad, koje granične prelaze, to je interesno. Da, recimo, sinoć je bila vez da smo mi... Kosova, Makedonije, Kosova i Albanije. Da, to nije realno. Nije realno. Sinoć je bila vez da su naše snage pravile neki, ili probale neki zaštitni štit u ovoj vojnoj bazi, kako se zove? Jug. Jug. Vojnoj bazi Jug. Ali to ne dozvoljava rezolucija 1244. Znači, to je problem. Jedino ako bi komandant KFOR-a dozvolio nešto drugo, onda je moguće. Znači, ima tamo i drugi onaj deo koji kaže da komandant KFOR-a može da dozvoli da druge vojne snage uđu iz drugih razloga, ali bez njegovog odobrenja. Tu je sad važno pitanje, gospodine Anđelković. Da li vi očekujete da će predsednik Vučić u večerašnjem obraćanju reći konačno narodu nešto što narod baš možda u vezi s ovim i očekuje i razjasniti? Da li je moguće stvarno da mi donesemo ovakvu jednu odluku i on pošalje vojnike tamo? Je to izvodljivo? Je to moguće? Znate, mislim da obraćanje neće biti radikalno, da ćemo čuti neku veliku odluku. Možda će biti oštrih reči, ali ne verujem da će biti oštrih odluka. A što se tiče realnih odluka, znate, ja stvarno mislim da mi vojsku na sever Kosova bez rizika ne možemo da vratimo. Ja lično ne mislim da bi NATO intervenisao, jer za tako nešto bi na nivou NATO-a morala se donese odluka, ali ulazimo u ozbiljan konflikt, potencijalni, drugo, to bi se odrazilo na odnose. Ono što mi možemo da uradimo, to je obnova civilne zaštite. Vučić je rekao u martu ove godine da je Kurti poništio briselski sporazum i da briselski sporazum više ne postoji. To je za sada stav koji je izrečen, nije prošao kroz proceduru da bude pretočen u novu odluku. Mi, ako idemo tim putem, a možda ćemo morati da idemo tim putem, možemo da donesemo odluku o vraćanju civilne zaštite. To je institucija koja je postala do 2016. i ukinuta je u okviru briselskog procesa, koja je obuhvatala 753 pripadnika vojske i policije Srbije, rođenih na Kosovu i Metohiji. Vrlo snažna institucija, organizovana ne kao civilna zaštita, već kao odbrambena organizacija. Znate, na Kosovu verovatno ima zakopanog oružja na sve strane. Verovatno. Tako da naše je da tim ljudima, poreklom s Kosova, pomognemo da se organizuju, a oni će već naći načina da se brane ako je to neophodno. Ja ne verujem da će biti neophodno, ali bitno je reći da do 2016. ta institucija je postojala. KFOR, odnosno NATO, dobro za nju zna. Dok je ona postojala i KFOR i albanske paravojne formacije jako su pazile kako se ponašaju, jer oni ne žele ni jednog poginulo. Kada je 2011. albanska horda krenula na sever, civilna zaštita je eliminisala tu vrstu napada. KFOR je onda intervenisao, postavio se između i ništa se nije desilo. Tako da o tome treba razmisliti, o vraćanju institucija koje smo ukinuli, civilne zaštite. Vratit ćemo se na te planove da vidimo da li opet, da li smo dobili Ivicu iz Velike Hoče. Nije Ivica, nego Srđan. Srđan, dobro, Srđan. Neki Ivica ti je. Poštovanje, gospodine, treći put, što kažu, treća sreća, Srđane. Poštovanje, dobar dan, hvala na pozivu i učešću u vašem programu. E, molim vas, recite našim gledalcima šta je to juče se desilo u Velikoj Hoči, zašto ste vi morali da idete na krov, šta ste hteli, čujemo da po novinama da ste hteli da skočite, da je bilo vrlo dramatično, videli smo dramatične slike koje ne bismo hteli da gledamo. I ako je problem porez, zašto je došla carina, to nam razjasnite. Izvolite.
Takođe, meni nešto nije jasno. Pre 4 dana kad je upala carina u moje dvorište bez naloga, bez ikakvog objašnjenja, njih 12 uniformama sa oružjem, ja nisam znao čemu se radi, bio sam zatečen. I stvarno nije bilo jasno, pitam šta želite, želimo da vidimo šta vi imate, čime se bavite, šta proizvodite. Evo, proizvodim vino, ja sam poljoprivredno gazdinstvo, farmer. Aha, šta imaš tu? Pa farmer ne može da poseduje ovoliku količinu vina. Pa dobro, šta da radim? Radim vinograd, grožđe, bila je korona, nisam radio ništa, zalihe rastu. O čemu je problem? A ne, kaže, ne možeš toliko to da poseduješ, to mi mora da oduzmo, ti mora da platiš. Dobro, reko, platit ću, nije prvo, šta sam dužan sa? Ako vi smatrate da sam ja nešto pogrešio, ja želim da platim. Vi mene, ja nisam stavio vino niti u prometu, niti u raftovima, južno od Ibra, ni severno, niti sam ga kome prodavao nekim firmama na Kosovu. Vino stoji na lageru, čeka kupca. I onda su oni najavili da ćemo mi to da konfiskujemo, da to zaplenimo. Ja sam ih ubeđivao, molio 48 sati, daj da se nagodimo, ili možda to ako je prekršaj, čovjek napravi prekršaj u saobraćaju, pa plati, ne znam ni šta sam pogrešio, ali nebitno po njima da sam pogrešio, ja kažem u redu, pogrešio sam, daj da platim. Vi smatrate da sam kriv, ja smatram da nisam. Možemo novčano da izbegnemo sve te neprilike maltretiranja, ma nikako, ne postoji način samo da se uzme, i onda su uradili šta su uradili, došli su sa 2 kamiona, sa cisternom iz moje bivše matične firme Orvin Orahovac, gde sam ja radio, moj otac, moja majka i supruga, 2 kamiona, i onda je došli pripadnici policije, pripadnici ROSU, skočili su meštani da me brane, sin se popeo na krov, hteo da skoči, bi izbezumljen, supruga. Ja sam se suzdržavao, bio sam imao situaciju, nisam želeo da neko od mojih meštana bude povređen. Nije tako ni vredno vino da se neko povredi, da skoči iz krova, pogine, slomi kuk, slomi nogu, ruku, mislim. Pružali smo otpor pasivan, ubeđivali ste, razgovarali, tražili rešenje, daj da se dogovorimo, daj da napravimo šta je to problem, koga sam ja to zakinuo, nije nikakav problem, recite šta je, da platimo štetu, nije postao nikakav način, niti razumevanja. Kažite nam na kraju, oni su svih 42.000 litara vama uzeli. Oni došli su cisterama, ono što su mogli da stave, to su zatekli, pokupili, onda je počela i kiša. Ja da sam uspio da malo stanovništvo i komšije smirim, da budemo prisebni. Došli su, pokupili i auto cisternu napunili, napunili ta 2 kamiona i krenuli, i vino su odneli u skladište u bivšu firmu Orvin Orahovac, koja je bila najveća kompanija za proizvodnju vina. I dobro, kakav su vam papir dali, da, i šta sada vi treba da radite? Kome da se žalite? Da li idete na sud? Koliko para vam traže? Zašto vam traže? Za carinu ili za poreze? Ma nikakve poreze. Ja nisam napravio nikakve porezke prekršaje, kad ja nisam u njihovom sistemu sa porezom. Ja sam farmer koji je zbog posljedica korone, zbog godine i lagerona vina i moje želje da napravim neku količinu, pa onda da se pojavim na tržištu Kosova. I onda da uđem u legalni sistem. A, ja sam ispoštovao njihov rok, do 10. decembra je prijava grožđa koje ti nađeš na svojim platažama, ja sam to uradio, prijavio, a do 15. januara je prijava vina koji si proizveo tog grožđa. Ja sam to hteo da prijavim do posle nove godine i da tad se registrujem, da sve što treba to uradim i da krenem polako sa nekim radom, sa nekom prodajom i da to izađem na tržište. Ja nigde nisam izašao van svoje kuće sa svojim vinom. Pa da li postoji mogućnost da vam se to vino na neki način vrati? Pa ja se iskreno nadam da će oni to nešto da reše, međutim njihovo raspoloženje, mi sad je predmet kod javnog tužioca u Đakovici, javni tužioc je jedna gospođa, nisam uspio da napravim ja kontakt sa njom, angažao sam advokata, i sad je stvar do javnog tužioca i čekam zapisnik koji ću da dobijem od carine, a dobio sam zapisnik o plenidbi. To je prvi jedini dokument koji sam dobio od njih, kao i zapisnik o uzorkovanju. Ako sam dobro razumeo, kad su vam rekli, je li to, da probamo da shvatimo, šta god da je namera, očigledno da je namera da se napadne ugledan domaćin u srpskoj enklavi, da. Ali to kao, vi ste farmer, pa možda proizvodite samo za svoju upotrebu, a ne smete da imate toliku količinu za svoju upotrebu. Je li to otprilike neko nebulozno objašnjenje?
Jeste, to je njihovo objašnjenje da ti ne možeš da posjeduješ tolike količine vina, bez obzira onda ako posjeduješ te količine moraš da se prijeviš. Naravno, moram da se prijevim ako želim da ga prodajem. Ja ne želim da ga prodajem, nisam ga prodavao. Ja nisam napravio sa carinom nikakav njihov carinski prekršaj. Niti sam ga vozio, niti su oni meni našli u transportu da ja imam sa 1000 litra u autu u transportu, nisu me našli u prodaji da ja to imam u trgovinama. Nikoga nisam izlagao, nikoga nisam prodavao na crnu prodavnicama nigde. I njihovo objašnjenje da farmer ne može da posjeduje toliku količinu vina, bez obzira ako imaš vinograde. Da iskoristimo ovaj razgovor, da vas pitamo koliko danas Srba živi u Velikoj Hoči. Videli smo juče, narod je ostao miran, što je vrlo važno. I vi ste na tome insistirali. Pa jesam, da vam kažem, skupio sam nekako hrabrosti i molio sam i pričao sam samo o to, i onda kad sam vidio sina, to mi je bila najteža scena da se on popeo na krovu i supruga reakcije i da je to stvarno naš trud, mi od toga svi živimo, mahom više, manje, sve porodice u Velikoj Hoči, većina njih žive od prodaje vina. Velika Hoča je nekad bila centar srpskog vinogradarstva, u srednjovekovnoj Srbiji vinogradarstvo je osnovna privredna grana i mi od toga živimo, ne razumemo čemu takav mi sad tu prekršaj pravimo. Ako je bio neki prekršaj, mogla da bude neka opomena, neki rok. Ja sam čak nudio i nagodbu, to je neka poreska, carinska inspektorka kako je bila. Ja, znaš šta si ti radiš, šta sam je gospođo radio? Pa ti si za svaku godinu, pa ja to lagorim već 10 godina. Svake godine po 2-3 hiljade litra vina od svojih, nekad više rodna, nekad manje. I u čemu je problem? Pa kaže ti, znaš ti koliko to, ne možeš ti to da platiš. Ako zbog čega? Pa dignuću kredit, platit ću, recite. Pa kao je oko 35.000 evra. Pa dobro, ajde, daj da platimo i ja vas molim. Biće scene, kao da sam očekivao, predosećao, da sve kao da to žele, da čitav taj problem, da se to digne, da se zastraši komšije. Meni je žao, hvala njima što su svi izašli, svi me podržali, ali i oni svi su sad u strahu, realno. Nikom nije prijatno, nismo imali nikad problema, niti upade nikakvih tih specijalnih jedinica sa takvim naoružanjem i s takvim nekim namerama. Mi smo jedna mala enklava koja već godinama živi, snalazi se kako zna i ume i gradimo dobre odnose sa komšijama, sa Albancima. Hvala svima koji su me podržali. Podržala me kancelarija, zvao nas je direktor kancelarije Petar Petković, kabinet predsjednika Republike, hvala predsjedniku, hvala mojim komšijama, ljudi iz celog sveta su me zvali, zvali su me čak i Albanci komšije iz Orahovca, iz Zrza, iz Prištine da me podrže, da me pita šta mi treba, da mi pomognu i da iskažu saosećanje s nama, s mojom porodicom. Hvala vam puno, gospodine Petroviću, na ovom uključenju. Nadamo se da će sve dobro da se završi. Ako ste našli advokata, nadam se da je dobar i da će i vlasti... Pa očito da je čista provokacija. Da, jeste. Hvala vam u svom slučaju. I najavi da najavimo, Zorane, da ćemo imati još jedno uključenje sa severa i Severne Mitrovice. Izvolite da nastavimo razgovor. E sad. Gde smo stali? Gde smo stali? Stali smo kod... Gospodin Đerković. Da. Ako sam dobro razumeo... A nemoj da mi se drugi gost osjeća zapostavljeno. Možda je naša strategija, dobra strategija, vidjet ćemo da li će da da rezultat. Ako je južno od Ibra, ajde da kažem, neko od nas traži da prihvatimo realnost, ako ja tako dobro razumem, onda i na severu Kosova je neka druga realnost, jer ja tako razumem vas. Apsolutno. Različite su to realnosti, a onda se mogu tražiti međurešenja. Da Albanci potpuno ne naruše svoju realnost, a mi svoju realnost. Znate, ideja Briselskog sporazuma, to je baš to bila. Jedna vrsta normalizacije odnosa, da trgujemo, da priznajemo diplome, da sarađujemo na raznim poljima. Za nas je Kosovo deo Srbije, a za Albance je nezavisno, tražimo modus vivendi. Nego, znate o čemu se po mom mišljenju radi? Evo, bukvalno mi treba par minuta da to objasnim. Šta Albanci ne žele? Vi ste pomenuli
pomenuli zamrznute konflikte. Postoje razni zamrznuti konflikti u svetu. Postoje takozvani stabilni zamrznuti konflikti, to je Kipar ili to je Pendžab i Kašmir između Indije i Pakistana. Znači, ne slažu se o statusu, ali funkcionišu najnormalnije. Pa i Grci i Turci na Kipru danas funkcionišu najnormalnije. I to je ideja Briselskog sporazuma. Opet Kurti, a boga mi i neki drugi lideri pre njega, ne samo Kurti, stvaraju eksplozivni zamrznuti konflikt. Konflikt koji na mah može da prerastu u sukob kao što se dešava s Palestincima i Izraelcima. Njima nije cilj tehnička normalizacija u dve realnosti, već statusna normalizacija po njihovim kriterijima, to znači priznanje Prištine. To Beograd nikad neće uraditi. I mislim da posle mnogo muka i Zapad će to shvatiti i doći ćemo do nekog takvog rešenja, možda Briselski sporazum plus. Da li je normalizacija odnosa, što je suština čije god plana Evropske unije, Šolca, Makrona i tako dalje, bez de jure priznanja, nešto što bi otkočilo, uslovno rečeno, ono poglavlje 35 i nekakav put Srbije ka Evropskoj uniji? Pa ja mislim da je to ideja, zato što kosovska administracija sporo napreduje generalno sa bilo čime i oni teško dobijaju bilo koju relaksaciju ili liberalizaciju bilo čega. Tako da ako bi Srbija napredovala, Evropska unija bi dobila mogućnost na Zapadnom Balkanu da jedna po jedna zemlja napreduje i da funkcioniše onako kako napreduju. Mislim da je neophodno ta, kako god da je nazovemo, ta normalizacija odnosa generalno da bismo izbjegli upravo ovo, te eksplozivne zamrznute konflikte prvo, jer mi još nismo pobegli iz te faze da bismo otišli u neki mirujući zamrznuti konflikt, a da bi se izbjegle i ovakve situacije, jer ja lično mislim da je Albin Kurti rešio da ide na ovu užurbanu eskalaciju incidenata, jer ja se ne sjećam, možda će da me ispravite, ali ja ga nisam video sada u Tirani na ovom skupu Evropske unije i Zapadnog Balkana. Znači, onda bi... Bije. Ja, bio on. Ja nisam ga video, sam predsjednicu Kosova. Ali generalno... Ne, je u pravu si. Bila je predsjednica Kosova. Osmanija, ja ga nije pravo. Ja se ne sjećam da je bio predstavnik. Osmanija je bio. I da bi on zbog tih unutar albanskih procesa dizao svoj profil, to je ono kako, to je njegov politički model, nažalost. I to ne pomaže nikome. I zato mislim da sada američki predsjednik Escobar, kad bude došao dole, će imati dobar jedan razgovor sa njim. I pretpostavljam da će to pomeriti negde u nekom svetlu razgovoru, jer američka administracija sve više govori o tome da mora da se prihvati ta zajednica srpskih opština, kako je, možda je zovemo i drugačije, nije važno, ali da je to onaj potreban moment koji treba da se desi u svetlu ka toj normalizaciji, da bi počelo da se relaksira, da se više misli o dešavanju. Intervju ambasadora Hila je bio vrlo jasan, jer je on rekao, nije sada vreme da se priča o velikim temama, sada je vreme da pričamo o onome što muči ljude dole da funkcionišu. Da li je to plaćanje poreza, da li je to koliko vina može, ne može da se napravi, šta treba da se radi, to je ono što je bitno. Ovakvi harači, ovo mi se stvarno, ja pokušao sam da razumijem šta se dole dešava, malo mi je vest bila promakla, ali sve ovo liči kao ono, došli Turci da uzmu harač, pa pokupimo, ne znam, 36.000 vina, možda zatreba, ne znam. Ja bih rekao, ja, pa ovo je sve za kućnu upotrebu, šta vas briga koliko mi možemo da popijemo? Pa da, ali da se vratimo na temu. Gospodin Anđelković, dozvoli Zorane, sve je počelo praktično ovo prošle nedelje sa upadom Kurtijevih tih novih članova komisija, izbornih štabova i tako dalje u prostorije postojećih ovih izbornih štabova starih ovih, kako bih rekao, ljudi koji su bili u izbornim štabovima. Izbornih komisija. U Zubinom Potoku su se prijavila samo dva Albanca, ni jedan Srbin. Šta vam to ukazuje? Znate, Kurti je svestan da tamo gde je 97% srpskog stanovništva i to srpsko stanovništvo ne prihvata transformaciju privremenih prištinskih institucija u državne. Kažu, to nije država, mi smo građani Srbije. On u tim okolnostima ne može efikasno da vlada. On ne može da uspostavi svoje mehanizme, osim ako ljude potpuno ne zastraši, deo ne protera, deo ne uhapsi i onda stvara tu vrstu privida da on to može da uradi. Ali mislim
mislim da ljudi na severu znaju da je to nerealno. Ako se pređe neka crta, onda će sve krenuti u drugom pravcu, to niko ne želi, ali narod će naći načina da se uz pomoć Srbije bori, a kad god se zapali iskra, interveniše i Zapad. Jer znate, njima u ovim okolnostima, govorimo o Zapadu, ne odgovara eskalacija krize na Kosovu. Dok se vodi sukob na istoku Evrope i dok se oni sa Rusima prepucavaju ko je kriv za rušenje međunarodnog prava, ko nije, šta se dešava, njima ne treba podsjećanje na Kosovo i podsjećanje na 99. Jer onda se, naravno, onda mnoge zemlje Azije i Afrike koje možda imaju simpatije za Rusiju danas, a s druge strane imaju separatističke probleme, pa se plaše potpunog urušavanja međunarodnog prava, biće podsjećanje na to gde je proces krenuo. Tako da, i svojih interesa mislim da Zapad neće Kurtiju da dozvoli da dovede stvar do kraja. Samo je bitna čvrstina Srba i Srbije ne popuštati, naravno izbegavati ekcese dogod oni ne krenu na direktno ugrožavanje Srba. Ali tad moramo na neki način intervenisati. Ali ko njega pomahnitalo, tako da kažem, može da zaustavi? Pa Srbi na severu Kosovu uz pomoć Srbije, a onda Amerika interveniše i stvari se smire. Znate, to je kod 2011. Albanci su upali na sever Kosova, bilo je ranjenih i mrtvih, ne mnogo, ali na obe strane, ne daj Bože, ali se momentalno aktivirao NATO i odjednom je postao objektivan. Nije više govorio da je jedna strana problem, već da je potrebno razdvojiti strane. A sad je Oleks primio... Da čujemo nekoga sa severa Kosova, kad će pominjamo sve Kosovo. Ivica Simić sa portala Kosovo Online. Ivica, se čujemo. Dobar dan. Dobro jutro. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledacima. Da li je na severu predratno stanje ili je ipak mirno? U ovom trenutku možemo reći da je u Kosovskoj Mitrovici na severu Kosova situacija mirna. Uprkos svim tenzijama i svem onome što je prethodnim dana bilo ovde kod nas na severu Kosova, situacija je za sada mirna i stabilna. Prisustvo policajaca je isto kao i prethodna dva dana. Na istim pozicijama se nalaze pripadnici kosovske policije koji su sa juga prebačeni na sever Kosovske Mitrovice. Bilo je u prvo vreme da su došli ovi specijalci s dugim cevima, posle je to demantovano, to su obični policajci. Znate kako, u prvom trenutku nisu ljudi znali ko je u stvari došao. To su bili policajci koji su bili opremljeni pancirima i zbog toga su ljudi pomislili da je specijalna jedinica ROSU. Odjednom su počeli se pojavljaju u tim obodima grada, na samim krajevima, ulicama koje spajaju južnu i severnu Mitrovicu, kako se zove opštine na severu Kosovskog sistemu. I onda ljudi nisu znali šta mu se radi. Ljudi spontano počeli se okupljaju da razmenjuju informacije, plašeći se od nekog desanta, uplata ili šta već. Znaju da policije nema na severu Kosova, da su Srbi napustili prištinske institucije i onda se narod uplašio ko to dolazi sa juga na sever. Ali u suštini radi se o regularnoj policiji, ne specijalnoj. Ne možemo da kažemo da je regularna policija, jer znamo sami da je briselski sporazum koji su potpisali i Srbija i Priština i Evropska unija jasno stavljeno do znanja da su srpski policajci ti koji treba da budu opštenima na severu Kosova i da ne mogu da budu albanski policajci. U ovom trenutku imamo tu situaciju da su na severu Kosova raspoređeni samo albanski policajci, jer Srba nema. Tako da to nije ta situacija koju možemo da nazovemo normalno. Dobro, kakva su očekivanja? Da li će se čekati nekakav dogovor pa da se srpski policajci vrate ili je nekakva druga mogućnost pred vama? Šta priča narod? Onog trenutka kada su politički predstavnici, kada su sudije, tužioci i policajci podneli ostavke, tada je jasno stavljen zahtev kako će se oni vratiti u kosovske institucije. A to je naravno pre svega formiranje zajednice srpskih opština koji u ovom trenutku nije ni blizu, jer svakodnevne poruke iz Prištine pokazuju da zajednica srpska opština stvarno nije na dnevnom redu Aljbina Kurtija. Ono što je rekao prilikom dolaska na vlast, toga se i dalje drži. Meseci i godine prolaze, a mi i dalje smo na mrtvom slovu na papiru što se tiče zajednice srpska opština. Očekivanje naroda, narod je jedinstven i narod potpunu podršku daje i našem pregovaračkom timu, koji u ovom trenutku možemo slobodno reći da je u ćorsokaku, jer naš pregovarački tim nema sa kime da razgovara u Briselu. Možemo da razgovaramo sa ljudima koji su već 10 godina pričali jedno, a radili drugo i upravo ono što kažu svi politički predstavnici iz Briselskog sporazuma uzimali kao sa švedskog stola samo ono što se njima dopada. Da li su planirani tokom nedelje pred nama neki protestni skupovi ili mitinzi u Severnoj Mitrovici?
Koliko ja znam, za sada nisu predviđeni nikakvi protesti ili skupovi, ja ne vidim ni razlog zbog čega bi se narod skupio i protestovao. Narod je svoje rekao, ne želi nazad u kosovske institucije, želi da bude svoj na svome, ne želi zaštitu Kurtijevih specijalaca i ne želi, pre svega ne želi da učestvuje na kosovskim izborima koji su zakazani za nešto manje od nedelju dana. Da li je jasno da tih izbora verovatno neće biti i da bezbednostna situacija na severu Kosova apsolutno isključuje bilo kakvu mogućnost izbora? To su rekli i američki ambasador i State Department, i da je odluka suštinski na ili na predsednici Osmani ili na Centralnoj izbornoj komisiji. Poslednjih dana se jasno vidi da u Prištini, ne u Prištini, nego od svih ljudi, izbore žele samo Aljbin Kurti i Vjosa Osmani. Svi ostali su rekli da nisu za izbore, svi ostali su rekli da neće da učestvuju na izbore, svi su rekli da je nemoguće sprovesti izbore, nedostupnost. Jednostavno, ne postoji niko osim te dve osobe ko želi izbore na severu Kosova, i sada oni čekaju ko će da im da novi alibi da bi rekli da poslušali smo ovu instituciju, ovu instancu i nećemo sprovesti izbore. Pa da ne vidim čemu odlaganje izbora kada se ništa na terenu nije promijenilo, odnosno ono što Srbi zahtevali prilikom napuštenja kosovske institucije. A ko će biti taj alibi? Da li će biti Centralna izborna komisija, a koja će reći nema uslova za izbore i gotovo? Centralna izborna komisija je već rekla da nije na njima da donose odluke o održavanju izbora, već je na njima da sprovedu izbore. Predsjednica Kosova po zakonu i ustavu Kosova raspisuje izbore i ona je to učinila. Ona donosi odluku o izborima, a ne Centralna izborna komisija. Oni samo služe, oni su mehanizam za sprovođenje izbora, ne za odlaganje ili za potvrđivanje bilo kako. A kada Centralna izborna komisija kaže mi ne možemo da sprovedemo izbore, kako mogu onda da se održe? Oni su jasno stavili do znanja bezbednostnim strukturama da u ovom trenutku ne mogu da pristupe kancelarijama, da ne mogu da obezbede biračke centre, biračka mesta za izbore, jer ne mogu da nađe. Jednostavno, 23 biračka centra, 18 je u srpskim sredinama, tamo gde Srbi glasaju, odnosno u školama. U Sveti Sava školi, u tehničkoj školi, u medicinskoj školi, 5 izbornih mesta, odnosno 5 izbornih jedinica je samo u mestima gde žive Albanci, i tu živi negde oko do 1000 glasača. Manje od 1000 glasača. I oni su obično u privatnim lokalima, u Bošnjačkoj mahali, u Kotri solitera. I trenutno, u ovom trenutku ni oni nemaju te mogućnosti da organizuju i da otvore te izbore. A ne na severu. Na severu ne mogu da uđu u prostorije škola, zato što škole rade u srpskom sistemu. Jednostavno su rekli da nemaju ingerencije da im daju, nemaju na osnovu čega da im daju škole, da kad celokupan narod na severu rekao da ne želi da učestvuje u izborima. S druge strane, Centralna izborna komisija je pokušala da uđe u prostorije. Videlo se da je to ulaz sa specijalcima, a kada dođu specijalci onda sledi i otpor naroda, tako da je nemoguće pod policijom organizovati izbore. Ako hoće, Priština može da organizuje te policijske izbore gde će da izađe jedan mali broj ljudi, ali taj mali broj ljudi ne može da zove, mogu da zazovu legalne, ali ne i legitimne predstavnike na severu Kosova. Najlepše vam hvala. Hvala na ovom izveštaju. Iz svega onoga što smo do sad čuli, bit će da tih izbora neće biti. Pa to je ono što može da se zaključi, znači ni međunarodna zajednica ne podržava to, svi su svesni kakva je situacija na terenu, a koja je svrha tih izbora ako Srbi ne učestvuju, mislim, ja to ne razumem. Slažem se, ajde da malo popričamo o zajednici srpskih opština, zato što je to na neki način i vezano sa onim što si ti, Draža, pričao o mekom razgraničenju, mada ću morati malo još da objasniš razliku između mekog i tvrdog. To i mene zanima. Da, jeste. To mogu odmah. Pošto sam prvi put... Šta pod mekim razgraničenjem? Kad pričamo o tvrdom razgraničenju, to je podela, je li tako? Mi se odričemo Kosova, južno od Ibra, oni nama vraćaju sever, i to je to. Prvo, kod Albanaca je stvorena atmosfera, je to apsolutno neprihvatljivo. Oni pričaju danas više o teritorijalnom integritetu Kosova nego mi o teritorijalnom integritetu Srbije. Drugo, mi ostavljamo veliki broj Srba južno, ostavljamo najvažnije manastire, ostavljamo naš identitet jednim delom, jer sutra to će onda biti kulturno nasljeđe Kosova. Pitanje je onda da će Srpska pravoslavna crkva tu i opstati. Ne, zar misliš da bez severa Kosova, ostatak Kosova bi ostao kao država
Ili bi se priključio Albaniji? Ili bi se, nebitno je sad to. U oba slučaja bi se svela stvar na isto. To ne bi više bilo u međunarodnim... Dečani više ne bi bio na Kosovu. U 18. 19. veku, kad su Kurci vladali tim krajima, nisu postale međunarodne institucije. Niko nije pričao o međunarodnoj kulturnoj baštini. Sad se priča. I to je jako bitno pitanje. Znači, klasično razgraničenje nas vodi u Veliku Albaniju, vodi nas u otmicu kulturne baštine. Meko razgraničenje znači da svako vlada svojim delom tamo gde je većina, verovatno postoje tu dve zone, na severu ne mogu Srbi da imaju isti status kao na jugu, ali svakako na severu ne može da postoji direktna albanska vlast. Mi se tada prema ostatku Kosova odnosimo u duhu dve Nemačke. Oni se prema severu u istom tom duhu odnose kao prema korpusu separatum. Svako živi u svojoj realnosti, živimo na normalan način. Znači, to je dogradnja Briselskog sporazuma. I to može da bude put. Na to može da se nadoveže sporazum celovito normalizacije, naravno, s dve bitne stvari, s dva ograničenja. Mi ne možemo prihvatimo da budemo advokat Kosova za ulazak u Ujedinjene nacije, to je nerealno. Drugo, polazeći od tog razgovora sa španskim diplomatama koje sam imao, mi treba da imamo jednu stvar u vidu. Taj sporazum mora da bude tako sročen da ne posluži nikome, na primjer Vašingtonu, kao argument Špancima da priznaju Kosovo. Jer oni su vrlo jasno rekli, koliko znam, Španci i Grci, dok su Slovaci i Rumuni nešto umereni, Kipar isto, ali Kipar je mali, on je na poziciji kao i Španija, rekli da oni nikad neće prihvatiti nezavisnost Kosova dok to ne uradi Beograd. Znači, taj sporazum ne sme da se tumači kao naše prihvatanje nezavisnosti. Znači, ako postoji dobra volja, može sve da se uradi. Može Kosovo za Amerikance da bude povezano i s NATO-om, a da nije direktno u NATO-u, da ima vojsku koja se ne zove vojska, da mi ne prihvatamo nezavisnost i držimo se rezolucije 1244, Albanci misle su nezavisnosti, sever je potpuno pod jurisdikcijom Beograda, znači svašta se može ako se hoće. E, sad ovaj plan koji Draža ne bi baš tako iz malog prsta isisao, jel tako? Nego nešto se... Priča se na raznim stranama. Priča se, da. On direktno poništava zajednicu srpskih opština. Jel Ahtisari je plan iz onog nagledane nezavisnosti, pa posle Briselskog sporazuma, u suštini je imao za cilj da Srbe sa severa Kosova poveže sa Srbima južno od Ibra i da tako ojača srpski element na Kosovu. Ako se ide na poseban status severa, onda zajednica srpskih opština, da, onda ona spada na 6 opština koje su južno od Ibra. Da, pa zato ja mislim da prvo treba rešiti to pitanje zajednice srpskih opština, pa onda razmišljati o ovakvim rešenjima, radije nego sve u paketu, jer ja mislim da više živi Srba južno od Ibra nego severno od Ibra, ako se ne varam brojčano. Tako je bilo, a sad krizi se javaju se Srbi, možda ih je sada podjednako ili manje, ali opet je brojčano i da ih je jednako ili malo manje, opet je južno od Ibra. I tamo su svetinje, tamo je sve ime. Manastira Banjskaja, ne znam šta je na severu. Tako da što se toga tiče, ja mislim da mi ipak ne trebamo da tek tako se odreknemo svega toga zbog svog kulturne baštine i ostalog. Tako da ja ipak mislim da je Ahtisarijev plan bio neko malo bolji paket nego briselski i da je neki Ahtisari plus plus Brisel ili slično bi bio mnogo bolje rešenje jer on nameće određene rešenja za Kosovo koje se možda Albancima ne dopadaju, a to je jednakost srpskog jezika i slične stvari i briga o tim svetinjama i Srbima južno od Ibra i da ne mogu da skupljaju harač kako im se voli. Tako da mislim da taj Ahtisari plus je ipak bolje rešenje nego samo Brisel plus, jer to je mnogo manje nego Ahtisari plus. Dobro, ali stiže, gospodin Anđelkoviću, stiže i vez da će Kurti zatražiti, kako reče, do kraja njihovog katoličkog Božića zvaničan prijem Kosova u Evropsku uniju. Dobro, Kurti možda traži šta god hoće. Možemo i mi je zatražimo. Sindikator kad sam bio mlađi. To je rekla i Vjosa Osmani, to je rekao i Kurti. Svako možda traži šta hoće. Možemo mi da tražimo Skadar, pozivajući se na istoriju. Ali to ne znači mnogo. A što se tiče zajednice srpskih opština, znate, ja se potpuno slažem. Sve što je dogovoreno, prvo mora da se realizuje. Da bi mi pričali o Briselu plus, prvo moramo da završimo Brisel izvorni. Tako da nema govora o razgovorima
a mislim da je to i zvanični stav Beograda, dok se ne realizuje ono što je već dogovoreno. Što se tiče Ahtisarija, znate, ja koliko se sećam, kada su zapadne sile priznavale kosovsku lažnu nezavisnost, one su iskazale stav da Ahtisari važi, bez obzira na to da li je Srbija prihvatila ili ne, Ahtisarijev plan i da se radi o nadgledanoj nezavisnosti u duhu Ahtisarijevog plana. E, iste te zapadne sile sad se ponašaju kao da to nisu rekle. Imamo stav NATO-a kada je Kosovo počelo da formira vojsku, gde NATO kaže period nadgledane nezavisnosti istekao. Pa ne može da istekne. Ako se priča o Ahtisarijevom planu, onda on je konstanta. Formalno je istekao posle 3 ili 4 godine. Znam, ali ako su oni, ako su priznajući Kosovo, rekli da Ahtisarijev plan mora da bude osnov funkcionisanja zajednica na Kosovu, onda Zapad od toga ne bi smeo da odustane. Ipak, nije Kosovo Kina ili velika sila koja se ponaša kako hoće. To je protektorat gde Amerikanci mogu šta hoće. Ako hoće. Dobro, znači, zajednica srpskih opština pod... To je uslov za dalju priču. To je dogovoreno. Mislim, ne možemo da pričamo o nečem novom. I od toga se ne odustaje. Pa znate, to je kao kad bi... Ambasador Hill se slaže sa time. Kao kad bi ja vama prodao stan. I vi meni ne platite stan. Pa zar možemo da pričamo o nekoj novoj transakciji? Da. Da li onda to znači vraćaju se policajci u uniforme na severu, sudije u sudove? Sad mislim da je dobro to povezati sa formiranjem zajednice srpskih opština. Ok, briselski sporazum nešto podrazumeva. Ako ga realizujemo, realizujemo ga u paketu. Možda smo, ne možda smo, sigurno smo pogrešili što smo jednostrano realizovali neke stvari iz briselskog sporazuma. Važno je bilo da povežemo sve to. Sad je prilika. Ali zar nisu te stvari iz briselskog sporazuma? Što je u suštini najkraće rečeno integracija severa u kosovske institucije, je li tako? Rezolucija 1244 predviđa da je Kosovo jedinstven entitet pod protektoratom međunarodne zajednice. Tako je. I nije problem u integraciji, problem je kako to funkcioniše. Srbi se nisu integrisali u nezavisno Kosovo, niti su prihvatili da im Priština rešava o bitnim stvarima. E sad, neko na zapadu to baš tako tumači, jer ne bi Albanci mogli sve ovo da rade da nisu dobili nečije zeleno svetlo. Da li pritisak na Kurtija da se formira zajednica srpskih opština ima šanse da uspe, obzirom na činjenicu da on svaki dan daje sve luđe i luđe izjave oko zajednice. Šta je sad rekao? Pa to je, kako je rekao? Detinjesto. Ja kad slušam sve to u medijama, pomislim nekada je Kurti lider Severne Koreje, ima nuklearno oružje. Sad neko nešto sa zapada kaže, on stavi onda prst na dugme. Pa mislim da oni hoće to da reše. Našli bi načina. Tako je. To jeste, ne znam ja kako ovi sa zapada reaguju kad on, na primjer, u Briselu kaže nema takav papir u Prištini. Da li mu kažu, čekaj čoveče, pa bilo je u Skupštini taj papir, Skupštini Kosova, vi ste to ratifikovali. I on se bunio protiv toga i tu... I ti si bacao suzavac kad se to dešavalo, kako nema papir. Kako nema papir, ja ne znam šta on izvodio. Zaista se uvijek vraćam na ono što ja mislim odavno, da je on jednostavno kao političar isprofilisao sebe da pravi takve ekscese, da se tako ponaša, zbog svog javnog mnjenja. I da on to, on ne zna drugačije da funkcioniše. Ja zaista ne vidim to kod njega da on shvata ozbiljnost institucije. Ja se slažem s vama. Ja bi jednostavno samo citirao iz našeg razgovara dok smo dolazili. Kolega Ivan je napravio jednu fantastičnu paralelu kad je rekao pa on je bivši maoista. On koristi te metode. Da, da, to je to. Ali šta je problem? Kad je prošli put to radio, kad je bio prvi put premijer, to je trajalo ukupno 58 dana, došao Grenel, obavio informativni razgovor sa Isom Mustafom, LDK i ostalim, i oni mu oborili vladu. Znači sad neko neće da mu obori vladu. A posle obaranja vlade, on na izborima razbi, dobi sam više nego sve druge albanske partije zajedno. Pa ne treba zaboraviti da... Jel to znači tamo kad si drčan, pa bio maoista, bio protiv Amerike, dobiješ glasove? Pa to znači da je američka administracija ipak zarobljenik izbora. Znači, albanski lobi je jak, neki ljudi iz sadašnje administracije su i tekako sa njima povezani i ne žele čak i protiv Kurtija, koga mnogi Albanci u Americi ne vole. Ne žele da nastupe radikalno, da neko to oceni kao suviše veliko mešanje protiv albanskih interesa. Za razliku od Trumpove administracije, koja time nije bila opterećena i efikasno je završila stvar. Što se tiče Evrope, pa Evropa je paralizirana oko mnogih stvari, oni ne mogu se dogovore. Jedino Amerikanci, ako u jednom momentu odluče da intervenišu, mogu da izađu na kraj s Kurtijem. Sad jedno malo iznenađenje iza mog druga Zorana. Sad će neki podatak da je čita. Sad ćeš da vidiš. Koje je našao na Google.
sa brojevima. Ajde, Google. Gospodine Anđelkoviću, ja vas molim da prokomentarišete ovu vest. Napredni savez socijalista i demokrata u Evropskom parlamentu u Beču objavio je deklaraciju i podržao takozvane evropske aspiracije lažne države Kosovo. Baš im piše tako u rezoluciji. Ne piše, ja kažem, lažne države Kosovo. I pazite, optužio vladu Srbije za dvostruku igru zato što odbija da ispuni svoje obaveze kao zemlja, kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Sve ovo nije bitno dok ne pročitam i ovo. Među potpisnicima te deklaracije su Marinika Tepić, kao i poslanik sa njene liste Ujedinjeni za pobedu Srbije, Nebojša Novaković. Dakle, naši narodni poslanici rade protiv interesa svoje zemlje, svoje Srbije. Ja mislim da imamo i tu vest, ako može režija da prikaže. To je sve bila tvrdnja. Hoće biti pitanja. Pa, evo, A da kako komentariše? Evo ga pitanje, ne kako komentariše. Šta da očekujemo kada su Srbi na Kosovu složni, a Srbi ovde u Srbiji ne mogu da se slože i rade protiv svoje države? Pa mi smo se složili. Da li je to jedinstvena odluka parlamenta koja podržava deklaracija koja podržava i taj deo o Kosovu i o Srbiji. Znači, sve jedna celina koja je neko potpisao iz Srbije. Tako je. Pa to je u istinu... Ovi što pripadaju ovim levičarima. U istinu je neshvatljivo da se prelazi ta linija. Evo imate i sliku Marinike Tepić i potpis njen i sve. Znate, uistinu ne shvatljava se ta linija prelazi, jer znate, normalno je da opozicija bude žestoka opozicija vlasti, ali ne shvatljivo je da se bude opozicija državi i državnom interesu. Pa zato sam to i prošao. Ja mislim da mi jednu stvar treba da uradimo u Srbiji, nezavisno sad od ovih ljudi, na raznim stranama ima čudnih stavova, mi možda treba po uzoru na Španiju ili Francusku ili države druge koje se suočavaju, kao što je Britanija, sa separatističkim problemima, da uredimo i svoje zakonodavstvo po tom pitanjem. Šta znači separatistička propaganda? Tako je. Šta je dopušteno, šta nije dopušteno? Znate, mi imamo ovde stavove da je dopušteno na teritoriji Srbije staviti zastavu Kosova, jer Ustav naš dopušta razlike u mišljenju. Ustav dopušta razlike u mišljenju, ali ne u delovanju, znate. Ja mogu da mislim da u susednoj banci novac koji se nalazi treba meni pripadne, ali ako krenem da ga uzmem, to je pljačka banke i završim u zatvoru. E, mi u političkoj sferi treba neke stvari da regulišemo, jer mi smo jedina zemlja u Evropi koja ima veliki separatistički problem, a nema zakonodavstva. Ne treba da otkrivamo rupu na saksiji. Samo pogledamo šta je radila, primjer, radi Francuska i za svakoga. Bio on u opoziciji, bio u vlasti, bio u NGO sektoru ili u vladinim institucijama. Ko pređe neke granice, za to odgovara. Tako je. Pomenuli ste, gospodine, imaš još neki citat. Nemam nikad, nego neko je pomenuo... Ajde, od ovih desničara. Gde pripada SNS-a. Neću od desničara, hoću nešto važno da pitam. Dobro, SNS pripada svoj prekidati jednom levičara, jednom desničara i svom desu. Pomenuo je da je gospodin Evropsku partiju demokrata. Pomenuo je u jednom trenutku reagovanje Srpske pravoslavne crkve. Mislim da smo u čitavom ovom razgovoru, gospodine Miletiću, složit ćete se i vi, zaboravili na stav crkve kada su u pitanju ova dešavanja kompletno oko Kosova. Kako je crkva reagovala, uputila je saopštenje povodom ovih dešavanja, upada u vrtiće, da se spreči nasilje i tako dalje. Vi ste ga pomenuli kao vrlo važno kada ste govorili o tom mekom i tvrdom razgraničenju. Znate, za nas je uvek stav crkve bitan. Bez obzira što smo sekularno društvo, to je za veliki deo građana Srbije važna institucija. I pošto smo skloni da se oko svega svađamo, svega da se delimo, ponekada je dobro da čujemo i stavove crkve koji su umirujući, koji nisu... Ovi su umirujući. Tako da, bar oko nečega, da probamo, tražimo, ako ne konsenzus, ne možemo da dođemo do konsenzusa, u pitanje da li u demokratskom društvu i realan konsenzus, ali možemo da dođemo do preovlađujućeg stava. Tako da i te stavove koje čujemo iz crkve nekad treba u tom smislu kao jednu vrstu inspiracije za širi društveno-politički dogovor shvatiti. Pa zar nemamo preovlađujući stav? Ivane, u javnosti? Evo ovako, politika zvanična vlade, ne uvodimo sankcije Rusiji, nikad nećemo priznati Kosovo, to misli većina opozicije.
osim... Pa jeste, da, osim izuzetaka. Osim izuzetaka, koji nisu bitni. Da, znači, da li je desnica ili levica, nažalost, nekada se slaže oko pogrešnih tema, kao što je neuvođenje sankcija. Sad, to je druga tema, nećemo da otvaramo tu temu, ali polako stižu glasovi sa zapada. Parlament Holandije je vrlo jasno rekao da ako Srbija ne uvodi... Znači, bit će tih glasova zvaničnih od parlamenta sve više i više. U nekom momentu ćemo mi morati da saberemo gde je bolje za nas odluka koje ćemo da donesemo, bez obzira da li se... I saopštiti to narodu zašto neke stvari moraju da se urade. A što se crkve tiče, naravno, crkva je uvek imala taj interes i mi smo uvek... Ja uvek se vraćam na pitanje restitucije. Da je restitucija urađena na vreme 1990. Mnogi problemi bi se rešili i došlo bi se do, i uključujući imovinu crkve na Kosovu i sve. To bi totalno drugačije izgledalo. Kasnimo nekada sa nekim temama koje su bitne i pravimo sami sebi problemi. To je ono što zašto uvek kaskamo, zašto su emocije onda jake, neki problemi se odugovlače, ovo već traje 20-30 godina, samo ovako kontinuirano, da kažem, problem Kosova, a on traje mnogo duže, generalno. Tako da mi zaista moramo, ali moramo da imamo taj konsenzus da ne trebamo da reagujemo na provokacije, ja mislim da je to dobar konsenzus koji smo svi sklopili i da u ove sada ulazimo u vrlo bitne pregovore gde ćemo morati da donesemo neke odluke, a uvek trebamo da imamo na umu da svaka ponuda na početku je bolja od one koja će da sledi kasnije i kasnije. Tako da moramo dobro da vodimo račun o svemu. I vas da pitam šta očekujete od Vučića večeras? Pa biće, pa ne znam, ja bih voleo da, zaista ne znam, ali mislim da predsednik uvek iznese određene informacije koje su bitne, koje malo zaboravimo. A ja mi i one koje ne znamo. Ja znam deo. Ja znam deo, ne znam sve. Dobro, nemoj da kažeš. Pa, pričat će o penzijama. Uvijek ekonomija, pa ne. Pričat će o ekonomiji. Dobra već, morali gdje. Ja mislim da neće večeras pričati. Neće pričati o zimi, o nafti, o gasu, o struji. O zimi da, ali o tome... Ja se slažem sa Zoranom. Mislim da će pričati onome što narod voli da čuje ovim teškim okolnostima. Ipak je političar koji gleda rejting. Dobra već, ali dobra već, uvijek mora da se kaže... Ja sam dokumenta koje su... Šta ti misliš da narod ko lud samo čeka da čuje o Kosovu, ko što ti, samo bio Kosovu pričao od pola 8 do pola 12. Zašto ne pričamo o Kosovu, izvini, to je danas prva tema srpskog naroda. Penzije, plate u javnom sektoru. Penzija će biti, to nije problem. Ali to narod voli da sluša. Znate, kada se kažem apropo ponuda, znate, mi imamo jednu istorijsku priču koja govori o ponudama. To su hatešerife turske. Mi smo, znate, prvo su nam Turci davali vrlo loše ponude. Uska autonomija u okviru Turske, pa nema onih 6 nahija nazad, pa nismo prihvatili. Pa smo na kraju dobili hatešerife iz 1833. koje je za nas mnogo povoljnije. Znači, ima slučaj u istoriji i loše. Pa dobro, ali sad bude Amerikanci, a ne Turci. Pa nema kaže. I ti Amerikanci su imali 2000. godine na primjer, 7 puta veći bruto domaći proizvod prema paritetu kupovne moći od kineskog. Sad imaju manjih 30%. Tako da se menja svet, polako, ne treba žuriti. Znate, Kosovo je, kao imate bolesnu nogu. I sad neko kaže, bolesna, ajde amputiramo. Ali možda ćemo na kraju i da izlečimo. Polako, vidjet ćemo šta nosi dan, šta nosi noć. Hvala vam. Hvala vam. Možemo, uvek možemo. Dobro, ali ako ćemo polako, onda nekako bih rekao da i Kurti radi u tom pravcu. Jeste, ali znaš, mi moramo jedne stvari i on nas prilično usporava. Ako želimo, svi verovatno imamo konsenzus, želimo pravnu državu. Pravna država počiva na Ustavu. Ustav Srbije je jasan. Kosovo je Srbija i tačka. U svakom slučaju, hvala i na promovisanju jednog novog izraza. Mekorožga. Što je na neki način bilo i ekskluzivno. Hvala vam puno.